Okay. I sada dobro obratite pažnju svi, jer imamo odličnog gosta koji je ovde sa nama prvi put, inače navikao na priču, ali u drugim okolnostima. Jedan akademski građanin, ali ima pristup kuhinji baš onako skroz akademski. Toliko detaljno, toliko zanimljivo, da svaki put kada gledam njegove postove na Instagramu, ovako mi, kao kažu klinci, ide voda na usta. I svaki put pomislim, Bože, tako je detaljno i lepo objasnio. On objašnja li kako, kad stavite zalogaj u usta, kako to sočno i lepo izgleda. Stvarno fantastično. Sa nama Sava Popović. A na Instagram profilu naći ćete ga pod nazivom Savini mrsni postovi. Tako je. Jel' tako? Tako. Evo mi je zanimljivo. U danas ima zaista, i to je lepo, mnogo ovih zdravih i bezglutenskih i bez mesa i bez svega. Tako je. A ovo su onako oni konkretni. Ovo danas nije takav recept. Nije? Nije. S obzirom da smo pre nekog vremena pričali da si bila u Japanu, hteo sam da ti pokažem jedan recept koji sam ja naučio da pravim kad sam bio u Japanu i koji pravim sada kad mi Japan nedostaje, što je češće nego što želim sebi da priznam. Ili tebi isto? Da. A kada si ti bio? Bio sam celu 2017. godinu sam proveo u Tokiju. Celu godinu? Da. Ja sam bila... Malo manje. Bila sam 3 meseca. Ali opet dovoljno je divno. Divno je, divno je. Da se stvarno vidi. Da. E sad ovako, obratite se, zato sam i rekla dobro pažnju, jer mi smo navikli na sva naša jela i naravno volimo ih. I sam vas zna sve da ih pravi, vidjet ćete na njegovom Instagram profilu. Ali skoro ovo je nešto tipično njihovo, a nije ono što mi, znaš ono, iz restorana suši ovo, to svi znamo. Jeste, suši je, da kažem, tipična stvar na koju čovjek pomisli kada misli na japansku kuhinju, a zapravo japanska kuhinja je mnogo šira od toga. Ovo je jedno preuzeto japansko jelo iz Kine. To su takozvane gioze. Gioze. Da, gioze, koje se u Japanu prave od kasnog 19. veka, popularizovane tokom 20. i sada su zaista postale deo japanske svakodnevnice, mogu slobodno tako da kažem. To, kada bi prevao sad na srpski, ne da je gjoze kako bi prevao, nego kada bi neko objasnio ukratko šta su gjoze, to su... Ja bih dve stvari mi padaju na pamet. Jedno je da su to stvarno jastučići od mesa, jastučići od testa koji imaju unutra meso, znači filovani su i tako mi izgledaju. Da. A možda nešto najbliže što bi moglo da opiše šta su u stvari gioze, i to sam razmišljao juče, to su kao mantije, ako smo jeli mantije koje su punjene mesom. Novopazarske mantije. Tako je, novopazarske mantije. Strašno me podsjeća na to s tim što nisu pečene u rerni, nego su pečene na tiganju pa prevrnute i onda slično izgledaju i mogu da kažem da su sličnog ukusa, koriste se slični sastojci, mada uz, da kažem, tipične azijske sastojke i te aromatične stvari na koje čovjek navikne u azijskoj kuhinji, kao što je beli luk i džumbir. Beli luk i džumbir, jeste, bez toga ništa nema tamo. Bez toga ništa nema tamo. Savo, kreni. Da krenem. Kreni i pratimo te. Prva stvar, prvo ću da vam pokažem film, kako se pravi. Mada treba reći da testo treba uvek napraviti unapred, jer mu treba jedno 45 minuta da odstoji kako bi se gluten razvio. Ali, krećemo od fila. Dobro. Dakle, ja koristim, pošto je to, da kažem, tradicionalno u Japanu, svinsko meso, mleveno. Koliko si stavio? Ja sam stavio ovde sada 200 grama. Mada u recept svoj kada pravim inače za, da kažem, goste ili za mene, prvo stavim 400 grama. Ti govori puno mero onda. Ok, govorit ću puno mero. Ja sam stavio 400 grama. 400 to. Ja sam stavio 400 grama mlevene svinjetine. Zatim sam uzeo polovinu glavice kupusa, može kineski kupus, može običan kupus. Ja sam ovdje iskoristio običan, čisto da kažem, to su neke stvari koje čovjek može češće da nađe u supermarketu i nema nikakve razlike, osim što jedan raste uvrteno i na spolja i pravi jednu elipsu, a drugi je krug. Stvarno nema potrebe. Znači nema neke velike razlike. Nema neke velike razlike. Ali šta je bitno da se uradi je da se stavi 2-3 kašike soli kada se isecka kupus. Dobro. I da se pusti jedno 15 minuta da se izvuče sva voda. Zašto? Aha. Zato što kupus je pun vode i to nam ne treba kada ga stavljamo u testo. Jer ono će da se ispeče i treba da bude osušeno. Tako da, dobro, stavim... izgleda kao luk seckani. Tako izgleda kao seckani luk, ali nije. Da. Koliko tu imaš kupusa? Ja sam stavio pola glavice koje je otprilike veličine jedne rukometne lopte. Eto, tako dobro, si lepo plastično opisao. Plastično. Jesi li seckao sam ili si stavio u blender? Seckao sam sam. Svaka ti čast. Oštar nož je...
nezamenjiv u kuhinji. Valja pola glavice tako sitno izutkati, dobro. Zatim stavljamo mladi crni luk i to sa sve ovim zelenim delom petiljke, zato što originalni recept bi zahtevao nešto što se zove nira, što je beli luk, koji je zapravo nešto najsličnije našem sremušu. Aha. Ali pošto ga nisam našao, sasvim je okej napraviti zamenu tu i tamo. Čovek mora da se snađe. Upravo to. Ne možemo... Znači, dobro, mladi luk, koliko? Mladi luk, jednu vezu, da kažem, sam isecko, eto, to je četiri ona, da kažem, da. Ovo je isecano prvo na celu polovinu uzduž i onda se isecka na sitno. Tako je. Zatim, četiri čena belog luka i jedno 3 cm ovog džumbira. Džumbira, svežeg. Svežeg. Svežeg i znam da deluje da je puno i ja sam prvi put mislio da je puno kada sam pročitao recept, ali pošto sam pojeo, slobodno moram priznati, više hiljada gioza dok sam bio u Japanu, taj ukus prosto zahteva beli luk i ne može se zameniti. Da, tako da dobro, možda u kombinaciji sa džumbirom, onda malo i omekša, nije taj jak, toliko nije jak. Toliko jak, ali, jeste. Ali nemoj mi samo reći da si ovo sitno seckao svojom rukom. Jesam sve sitno seckao svojom rukom. Mora sve. Ti si hodajući blender. Tako je, hodajući blender, sviđa mi se. Zatim stavljamo malo šećera, može da bude kristal šećer, može da bude brown šećer, nije bitno. Šta tražimo? Tražimo neki balans ukusa. Pošto imamo i soja sos koji ćemo staviti, možemo slobodno odmah dobro. Da stavimo. Koliko dve kašike soja sosa. Dve. Jedna kašika do dve kašike šećera. Šećera. Tako je, jer tražimo da ne bude samo... da ne bude samo slano i da ne bude samo slatko, nego da se izbalansira. Taman balans. Taman. Dobro, dobro. To su Japanci baš do toga drže. Znam, oni su toliko precizni u svemu da uopšte ne moramo da proveravamo bilo što. Malo pirinčanog sirćeta. I znam da zvuči možda egzotično sada, ali može da se nađe zaista u bilo kojoj bolje snabdevenom, bilo kojoj snabdevenoj prodavnici da. Ili supermarketu, ili ako smo u Beogradu kod Kineza, tako je. Uvek ima sve. Jeste, ima čak i oni malim flašicama. Jeste, u malim flašicama, da. Tako je. I to je jedno, da kažem, isto kašika do dve. Pirinčano sirće. Pirinčan, da samo vam kažem kakav je miris. Čekaj, evo ga ovde. To je bilo i malo ulja, ja se izvinjavam. Aha, dobro, dobro. Ulje koje je, obično? Ulje je obično ulje, dobro. Da. Pirinčano sirće, ono vam je... Nije jako kao ono neko drugo sirće koje mi jako koje mi koristimo, ali lepo je. I malo čili ulja, to jest to je neko ljuto ulje, može da se iskoristi bilo koje ljuto ulje ako neko ima u kući, a isto može da se nabavi u bilo kojoj bolje snabdeveno i možeš da pomirišeš. Hoću? Ima taj. Ima. Čili tako ulje, dakle. Čili ulje, tako je. Izvolite. I malo bibera, to je koliko čovek voli. Ja volim biber, tako da stavim. Neka si stavio, tako je. Dobro. I poslednja stvar koja je bitna, malo gustina. Zato što zaista tražimo da sva ta tečnost koju smo ubacili ovde, koliko god je malo ima, da je ipak zgusnemo i da to ostane. Dobro, znači vrlo malo, tu ima možda kašičica? Pa možda kašičica, zaista nema puno. Sad ću te zamoliti samo za jednu varjaču ili... Hoćeš varjaču ili kašiku? Može i kašika. Hoćeš, vidi, biraj. O, čoveče, kakva kuhinja. Slavo. Ali nije majstor onaj koji ima veliku kuhinju, nego koji ume, a ti... Tako je, i u brodskoj kuhinji čovjek može svašta da napravi. Upravo, tako je. E, taman dok ti to malo meškaš, reci mi čime se inače baviš? Inače se bavim, ja sam istraživač na fakultetu filološkom, na univerzitetu u Beogradu sam zaposlen i završavam doktorske studije na filološkom fakultetu na katedri za orientalistiku, odsek japanologija. Nisi znala da je taj odsek. Jeste, završio sam, doduše, ja sam politikolog po struci, ali pošto me Japan zanimao od kad imam 14 godina, na primjer. Da, ja sam onda posle studija odlučio da, to jest posle osnovnih studija odlučio da se masterom bavim nečim što volim. Što baš voliš. Da, što baš volim. Mislim da onda i lakše ovaj čovek studira kada radi nešto što voli. I eto, sasvim, da kažem slučajno, završio sam na doktorskim studijama i evo polako privodim to kraju. Sjajno. Tako da da, eto, tema je, doduše, bavim se uporednom studijom Srbije i Japanu u 19. veku s nekim određenim aspektima, tako da zanimljivo je. A i možemo slobodno kažemo da neki praktični primer, pošto u Srbiji pravim japanske gioze sa japanskim sastojcima. Sve si spojio. Tako da, eto, to je neki,
kažem, time se bavim. Da, zanimljivo je čuti, zato što naš deca danas možda i ne znaju čime se mogu da se bave u životu, koliko je široko i naša planeta i naša znanja, koliko mogu da budu. Inače, kada sam se dopisivala sa Savom putem poruka, iško, Bože, što ovo stvorenje nekako kulturno, fino. Danas svi kad imaju skraćenice, ja prva pišem sa malim slovima u brzini, sve to, on sve od zapete do razmaka, do svega, sa poštovanjem. Profesionalna deformacija. Gde ovakvi mladi kažem. Ljudi još danas postoje i bilo mi je milo kada sam videla da postoje. Ja ću ovo da stavim ovde. Dobro. Više neće trebati. E sad, ostavit ćemo ovo par minuta da kažem odleži. Kao što sam već rekao, testo sam umesio pre jedno 45 minuta jer ono mora da odstoji. Da stoji. E samo da vam kažem kako. Tako je. Znači ovako, 600 grama brašna. Bilo kog? Pšeničnog tip 400 ja koristim. Dobro. Moram da se kaže ko je. Da. Jedna kašičica soli, 40 do 50 ml ulja. Zaista tu niko nije precizan, pa čak ni ja zveknem to. Pa koliko ide. Dobro. I 2 decilitra vode. I onda mesimo jedno 15 minuta. Da kažem, to radimo da bismo oslobodili taj gluten i da bismo stvorili te jake veze i da bi testo postalo malo... Pralasno da kažem, da, slobodno. Znači, ono je malo elastično. Tako je. Za klince odlično kada razvlače. Tako je, za klince odlično. Da, još jedan stvarno savjet koji toplo preporučujem je da ovo čovjek ne pravi sam. Aha. Mislim, uvek je bolje praviti u društvu, ne zato što je težak recept, nego zato što zahteva dosta vremena. Dakle, od samog brašna koje treba 15 minuta, od samog testa koje treba 15 minuta da se razvija, do toga da je to stvarno jedan fini manualni posao. Treba napraviti posle tu malu geozu. Mislim, lepše je u dvoje, troje i tako. Lepše je u dvoje, troje. Od toga može da se napravi jedno druženje, ja to uvek tako kažem. A dobijem par... Da. Dobijem par ruku, tako je, da. Pametno. Tako da, eto, sada smo, kažem, pripremili to brašno. Dobro, to testo. Ovde imam mešavinu. Znači, jako lako uključim... Slobodno uključim na maksimum. Na maksimum? Na maksimum. Ozbiljno? Da. Stavljam neko ulje, nešto unutra? Postavit ćemo pre nego što stavimo unutra gioze, stavit ćemo malo ulja. Ne treba znači, ni puno. Znači, tako se ovako gre? Da, koliko vidim, ovo je non-stick. Jeste i brzo se gre, da ti kažem. I brzo se gre, ja se sigurno? Baš brzo gre. Baš brzo. Stavi na osmicu, onda nešto si me uplašila sada. Šestica ti dovoljno, verujem mi. Ok, šestica je dovoljna. Važi, verujem ti. Ti poznaj ove tvoje kuhinje. To. Ja sam ovdje kod tebe gost. Ovako, ja sam pomešao ovdje brašno i gustin. Aha. Ponovo koristim taj gustin i on se često sad spominje u ovom receptu. Ja ga inače ne koristim toliko, ali prosto kada je azijska kuhinja u pitanju i kada je, pogotovo ove gioze, one zahtevaju taj gustin, zato što je finiji od brašna, drugačije se ponaša i vidjet ćeš kad budem servirao, ima jedna forica. Tako da je to. Stavimo malo gustina i brašna, te mešavine gustina i brašna ovde i uzimamo malo po malo. Znači, treba bude 10 grama. Znači, zašto kažem da treba više ljudi i zašto kažem manualni posao? Znači, napravimo lopticu jednu, otprilike, da kažem, 10 do 12 grama. Ja otprilike znam koliko sam ih napravio dosta, pa to tako radim. Možete i odokativno, nije problem. Dobro. Kad ste precizni kao ja onda volim da sve to bude isto. Ne veli da stavljaš na vagu svaku? Lažeš. Neću odgovoriti na ovo pitanje. Branim se ćutanjem. Dobro. Tako je, dobro. I sada napravimo jednu... Prvo lopticu, pa onda razvaljaš tu lopticu. Jeste. Ja ću te zamoliti, dok ja ovo radim, ovu prvu, da li možeš da mi sipaš jednu čašu vode? Tako da ne, naravno. Evo je ovde čaša. Tako je. Evo ga. Znači, kako se pravi? Stavimo u ruku, je li tako? Dobro. I uzmemo... Ovako, malo nadeva. Kažem, malo nadeva. I stavimo u ruku. Zatim, čiste su mi ruke. Da, znam. Pogotovo A ti me lepiš sada vodom. Tako je. Pošto je ovo gustin, nekada, kažem, recept traži da se napravi mešavina gustina i vode, s tim što ja stvarno mislim da nema potrebe, jer sam ja ovdje stavio gustin da bi to umesio. I onda... A, samo to sad polako radi. Tako je. Znači, pravimo jednu... Kao preklapaš, kao školjkicu, tako je. Malo je to, vjerovatno, ima i estetskog momenta. Kome se ne bude dao, neka samo preklopi, ima je ovako lepše mnogo. Tako je. I onda kada se preklopi, ja napravim samo malo, ja ispravim i evo ovako. Evo je.
pa bravo, Savo, stvarno si genijalac. Da probam, da, hajde. Ako želiš, znači, samo malo, znači, uzmeš, iscepkaš u krug, staviš. Je li ovoliko dovoljno prilike? Da, dovoljno je, da. A još malo, pošto... Još malo, stvarno. Što je veće, to je bolje vežba. Posle se smanjuje, tako dalje. Dobro. Da se zamenimo. Važi ti, ako treba da stavljaš tu negdje ulje. Ja ću da stavljam sad malo ulje. Tu ti je iza, evo ga. Važi. Hvala. Znači, ovako malo ovdje. To je stvari, da pustiš neku lepu muziku. Kicu i... Tako je. Uživaš. Tako je. Da, da. I uživamo. Evo ga. Stavimo samo malo ulja. Znači, nema potrebe za nekom... Je li ovo tvoja varjačica? Jeste. Ja mogu kažem da sam je bespovratno pozajmio dok sam bio u Japanu. Tako ćemo to nazvati. Mnogo mi se svidjela i to je bilo u kuhinji jedno. Ja sam odlučio da meni više treba nego toj kuhinji. Nema nikom da kažeš. Neću njih. Evo, svi da su u Japanu zaslušaju 100%. Ja sam inače te gjoze pripremio malo ranije. Da. Tako da one su ovdje. I sad možemo slobodno, još jedan savjet, kada napravite sad tih 50-ak ili koliko god napravimo, dobro. Treba na jedno 20-30 minuta da se stavi, zamrzivač. Čak i ako su sveže, pogotovo mislim kad su sveže, zato što one treba da zadrže svoju formu. I trudimo se onda da ih ostavimo, da kažem, da budu tako kompaktne. Dobro. I onda ih... A prvo si malo ulja stavio. Malo ulje, ovo je, da kažem, non-stick. Pa nije potrebno. Nije potrebno, a i možda bi neki Japanac stavio malo više ulja od mene, možda neki malo manje, ali ja generalno ovako pravim i nikada mi nije neuspelo. Neuspelo, dobro. Jel ovako ja nešto dobro ovo stavijem? Da vidim, ti to radiš odlično. Treba samo, znači, voda s jedne strane. Zaborila sam vodu, skroz sam zaborila. To. Ja krenula da motam. Tako je. Da. Ali manualni rad je tu, znači, nije loš. Taj gornja, ta ide preko. Dobro. Sve ću ti pokažem, čekaj, izvini. Uh-huh. Ovako. I znači... Uh-huh. Ovo se peče, neće ništa da bude. Ostavimo ga jedno 30 sekundi da se peče ovde, a ja ću sad da ti pokažem na brzaka još jednom kako to radimo. Moja je malo traljavija. Sve okej, okay. Meni je prvi put ispela mnogo gore nego tvoje. Kako me teši, dobro. Ne, ozbiljno. I sad, znači, malo vode. Dobro. Ovo što smo rekli. I onda uhvatimo gornju ovu i... A ti sa tom gornjom manipulišaš i vrtiš. Samo sa gornjom manipulišem. Znači, ne idu sve, nego samo gornja. Samo gornja, tako je. Samo gornja. Da, ali ja sam već moju zbrčkala, ali sad mi je jasno, dobro. Ali to je to. I samo gornja, okej. Tako je, samo gornja. I sad, kada je ovo već krenulo da se peče, dobro. Imamo ovu vodu, ali ajde da kažem da iskoristimo novu. Da. Treba ti još vodecu sad negde? Da, znači šta sad radimo? Pošto je tu živo meso i živo testo i tako dobro. Dalje, i visoka je temperatura, stavimo na osmicu. Dobro. I sad... Aha, tako peče. Tako je, i ona se peče 3-4 minuta i voda će da ispari, nešto će da upije, nešto će da ispari i onda se samo zapeče posle. Jel? Znači, kao da dinstaš u stvari. Kao da dinstaš, jeste, a onda kada digneš posle, donji deo se zapeče. U Americi ih zovu pot stickers, zato što se one zalepe za dno. Kako dobra fora. Znači, do sada smo pekli testo, sva što smo radili, ali nismo na ovaj način kao dinstali, na primjer. Da. Mi ćemo to prevesti na naš, da. Da, eto, zato su ta testa njihova, ne znaš da li kovano, da li pečeno, nešto između. Tako je, nešto između je i stvarno zato što rade oba odjednom. A u tome je fora. Sjajno, Savo, a vidjet ćete, mnogo je ukusno. E, sada, moram pokušati. Ja sam to provalio tako što sam sedeo, ja mislim, sigurno 300 puta za tih godinu dana u Japanu, u tom jednom lokalu koji sam se naprosto zaljubio, stvarno. Kako se zove, samo mi reci, deo grada. Zove se Harajuku, deo grada. Harajuku znam. Jeste. Da, gde je ova velika ulica. Jeste. Sando tu se skrene u jednu malu ulicu i tu je neki Gyoza Lu se zove i tu je neki čikica koji, da kažem, pravi gužvu non stop da ljudi dođu i da što više ljudi bude u redu, iako čak i kad nema gužve,
sebe u restoranu, jer njemu je lakše da radi sa gužvom. I onda ovaj, tako sedneš i gledaš i tu ima, ne znam, pregršt ljudi koji u kuhinji radi, kuhinja je potpuno otvorena. Sve se vidi. Sve se vidi. Da, da, da. Ja sam naravno iskoristio priliku da saznam kako se pravi ovo. I rekao ti je. I vraćao sam se i on je primetio i rekao, čoveče, dokle više. Što hoćeš ti? Kažem, vidi, moram da saznam, vraćam se, moram da saznam barem nekih par fora i onda mi je da kažem, mogu da kažem da mi je otkrio sve, skroz, ali nešto sam morao da kažem i da probam i da pogrešim, ali svašta mi je nešto otkrio. I to je to. Tako je i onda sam uspeo da... Sjajno. Sada ćete da vidite ovo. Sve ovo što Sava sada priča, u stvari isto je tako na njegovom Instagram profilu i zato ga jako volim. Ja ovako uzmem i onda čitam sve to što on piše. Čekaj da nađemo gde su gioze baš. Gioze. Tako je. I sad pogledajte. Em što dole piše nešto, ali piše više kasnije kada krenete da listate. Znači, on vam je objasnio, bukvalno možete da doživite Tokio i kao da ste šetali tim ulicama i kao da ste bili tamo sa njim. Pa onda imate i recept ispisan, dakle nije ispod ispisan, nego ovako kasnije u ovom swipe upu. Pogledajte, napravi kratke vide kako to izgleda kad se mesi testo, sve do detalja. Onda vam objašnjava i gde je bio i kako je radio. Pogledajte sve ovo. Ti si samo nevorovatan. Daš, koliko da treba truda ovde? Da, ovo nisu moje ruke. Upravo sam htio da iskoristim priliku da kažem kako je uvek dobro imati društvo. Društvo. Tako da mi je pomogla drugarica. Sjajno. I dakle, bukvalno imate osjećaj kao da ste bili, kao da ste probali, kao da ste jeli. E sada, ovo je samo jedan deo, to je bio Tokio, ali pogledajte dalje. Imate pečeni krompir, ima tu i palačinki, ima i gibanica. Što je dobro gibanica? Hvala. Kinezi kod kuća, ali sve idete kasnije i listate i stvarno toliko precizno. Savini mrsni postovi, tako se zove na Instagramu. Hvala. I obavezno zapratite, nećete zažaliti, verujte mi. Dugo nisam vidjela ovako koncizan, detaljan i zanimljiv i kreativan ovaj Instagram profil. E, i to otprilike, je to sad kraj? To je to kraj i ja ću sad uzem samo jedan veliki. Dobro, znači kad ispari sva voda... Kad ispari sva voda, dakle, može da se servira ovako, može da se servira tako što se stavi, to je da se spremi tako što se u vodu stavi jedna kašičica gustina. I onda se stvori kao neka skramica malo, to Japanci zovu krila, a mislim, meni je to dodatna korica, tako da je to fajno. Kad smo gotovi, ono se bukvalno stavi ovako. Kad samo preklopiš, dobro. I one budu gotovi. Sad... Sjajno! Eto, kako mislili da je japanska kuhinja skroz različita, našli smo nešto zajedničko. Dobro, tako ti si, je, kao neke mantije. To, ekspert za to. Čekaj, da moramo oko više malih tanjirića da bismo probali. Može, naravno. Da li ih jedemo same ili uz nešto? Ili kako ja bih uvek preporučio soja sos i možda malo čili ulja ko voli ljuto. I jedna od stvari koje obavezno kod kuće, ne mora da bude ovde, je čaša piva. Čaša piva? Čaša piva. I to piše isto tamo na Instagramu, da. Zaista mora, neizostavan je deo ovaj čitavog događaja i doživljaja, ali možemo ovako da probamo čisto degustacije radi, pošto smo ovde profesionalno. To, i onda ćemo posle pivo. A posle ćemo pivo. Dobro, dobro. Zamislit ćemo da je zajedno. Da li imaš... Šta piće bih ja? Ali ne, Sandra, trebalo je da ih ponesem. Možda šta piće. Mislim, vi naravno uzmite viljuške. To, slobodno. Ali ja bih rado šta piće, onda mi potpuno oživljaj. Tako je. E, pošto ja znam da i moja Tamara ovo jako voli. Evo, stavit ću Tamarina odmah za tebe ovde sa strane. E, sad pogledajte, vidite kako ova korica ovde s ove strane donje. Jeste. A gore s ove strane vam je kao meko. Jeste, meko je i ono je, kažem, fino. Meko, sad ćeš da vidiš, malo ću, ja se nadam, ako sam uspeo, malo ću da te vratim na ulice Harađukua. Jao, jedva čekam. Ja se nadam. Ja sam tamo, onaj Roppongi, tamo sam izlazila non stop. Apsolutno. Shibuya gužva najveća, a živjela sam Gai Mai se zove, to je malo dalje od Roppongi. Da, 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 znam gde. Znaš, jao, divno. Tri, četiri... Sad, i samo pazi, vruće je. Vruće. I tu imamo sad soju, soja sos ko hoće da... Soja sos, tako je. Vruće, vruće. Ti celo staviš. Tako se jede inače, to je istina. Ali ja ne mogu kad je vruće jako. Ja ću malo. Pazi. Jako je vruće. Pazi, ja sam polu zmaj, znaš. Vidim da jesi. Ovo hrska, ovaj deo, kako je dobro, ljudi, molim vas, probajte. Nešto novo i drugačije za one koji nisu probali, a preukusno.
Našli bi ljudi ovdje uzeli jogurt uz ovo, da ti kažem. Da ti kažem, nije greška. Mada, pivo, u pravu si. Pivo, možda je savršeno. Pivo, savršeno je. Gasi ovo. Tako je. Tamara, evo, stavljam i tebi, ne vrini ništa. Hvala. Ali obavezno na Savine mrsne postove, koji se nalaze na Instagram profilu. Dakle, upravo to, Savini mrsni postovi. Pitajte ga što god hoćete, ako vam nešto nije jasno. I još mnogo drugih stvarno dobrih recepta. Nisu svi japanski, ovo jedini japanski. Tako je, za sada. Za sada. Hvala za ovo. Hvala puno i hvala na gostoprimstvu. Uvek.